U Beogradu je počelo suđenje veka, kako kažu, suđenje za masakr u Ribnikaru, Evropa ključa od protesta, Amerika je pred građanskim ratom. Ovo je Infodan, krećemo. Danas je na suđenju roditeljima Koste K, koji je ubio 9 ljudi, setite se te priče, tog strašnog masakra u Ribnikaru. Roditelji su se izjasnili da nisu krivi. Ja mislim da je to javnost šokiralo potpuno skoro isto kao i sam masakar. Moji gosti su danas Dejan Radenković, bivši pripadnik MUP-a, Danica Ćuruvija, koleginica iz Informera koja je pratila suđenje, i Ivan Simić, advokat. Ajde da krenemo od vas. Je li vas šokiralo ovakvo izjašnjavanje roditelja, malo Kosta? Pa zaista je očekujuće bilo da oni se izjasne da nisu krivi, s obzirom da je to, to će pre advokat reći, kako uobičajna praksa da se tako počinje nakon čitanja optužnice, da se oni izjašnjavaju i uglavnom kažu da nisu. Sad je sad zaista jedan, iako to na izgled je možda izgledalo da je to, eto, lak slučaj, iako je veoma potreso sve nas, jel tako, ne samo ovde, nego i u regionu i svuda, kogod je čuo za to, prestoji jedan težak posao za tužilaštvo. Evo vidimo sad i da je isučena javnost zbog osetljivosti samog događaja i maloletnika koji će biti svedoci jer su svi oni oštećeni. Tako da, ne, ako pitanje, da vam kratko odgovorim, mene nije iznenadilo to što su... Ali zar nije malo i pitanje morala, evo, da su oni vaši klijenti, da ih vi zastupate, gospodine Simiću, šta biste im vi rekli, da priznaju krivicu ili da izgovore rečenicu nisam kriv, posle svega što se desilo? Pa da vam kažem, ja ne bih želeo da ovo suđenje bude samo za potrebe retribucije javnosti. Dakle, da li su oni krivi ili nisu, o tome može da kaže samo sud. Prosto sve drugo počinje polako da sliči i da liči i na neka druga suđenja veka. Nije ovo prvo suđenje veka. I suđenje pevačici, ono je bilo suđenje veka. I šta se na kraju desilo? Mislite na Zorana Marjanovića? I šta se desilo? Isto su, ja sam odbijao da o tome govorim. Ajde, danas sam prihvatio iz poštovanja prema vašoj kući da dođem i iz razloga što ne bih danas govorio o tome u kom smeru će i kako ići suđenje, ali prosto ja se nadam da pravosuđe ima kapaciteta da bude ono što treba da bude, to je pravosuđe. Znači da ne sudi pod pritiskom javnosti, da ne sudi u odnosu na očekivanja javnosti koje se, samo dozvolite, koje se kanališe u smeru, koje se kanališe u smeru da treba da dobije retribuciju u smislu osude roditelja. Da li su roditelji krivi ili ne? I da li su ga oni pogrešno vaspitali? I da li je to samo uzrok ove strašne posledice? Ja mislim da je o tome govoreno, raspravljano i analizirano do sad nebrojeno puta. I ja neću se u to upuštati. Da li su samo oni krivi u nekom moralnom smislu, to je neki drugi par rukava. Ne, moje pitanje nije bilo da li su krivi, nego kako posle svega što se desilo su u stanju da izgovore rečenicu nismo krivi. Pa dobro, ja ću vas podsjetiti, pa nije. Znate koliko puta mi u sudu imamo isto vrlo, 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 vrlo teška krivična dela koja čine maloletnici. Teška. Maloletnici čine ubistvo. Ok, ovo ubistvo jeste monstruozno. Ovo je kod nas nezapamćeno. Ja ne znam, ja ne bih, nisam psiholog i nisam, kako da vam kažem, sociolog. Da li su ovde uključene još neke stvari o kojima ćemo tek možda imati spoznaju u nekom budućem vremenu, obzirom da je očigledno i da internet i društvene mreže i tekako imaju uticaja na svet mladog čoveka, deteta, da li mogu da ga oblikuju, da li je internet došao na taj nivo da može, bukvalno ono što smo čitali kod Orvela 84. ili ne znam... Dobro, ali internetu ne možemo da sudimo. Šta kažete? Internetu ne možemo da sudimo. Zašto ne možemo da sudimo internet? Kako? A zašto? A šta je internet sveta krava? Pa ne znam, možemo da razmislimo o tome da li nam je internet toliko nužan u ovoj meri i u svemu ome. Znači, da li je, svi smo non-stop na telefonima, svi smo non-stop na internetu, svi se informišemo, edukujemo, obrazujemo putem interneta, a to više nije obrazovanje u punom kapacitetu te reči, to je već više, to već postaje, izvinjavam se, i formiranje, i formatiranje ličnosti, odnosno psiholoških karakteristika svakoga od nas. Svako od nas svesno ili nesvesno postaje na neki način programiran i u tom smislu ja sad ne bih mogao da sudim ovim ljudima,
iz razloga postoji nešto što se zovu aksiomi struke i nauke, a aksiomi svake struke i nauke, kao što postoji medicinska struka, kao što postoji matematička struka, struka, ne znam, fizike, pa kažu da telo mora da padne po nekim zakonima gravitacije na zemlju, isto tako i po aksiomima struke i nauke, ovo dvoje ljudi nisu krivi dok se drugačije ne dokaže. A da li je neko drugi kriv za ovo što se desilo ili samo oni? Možda bi o tome trebali da raspravljamo. Dakle, dok sud ne kaže da su oni krivi, oni su nevini. I mi smo kršili pretpostavku nevinosti ovde nebrojeno puta, milion i jedan put, i osuđivali neke ljude da bi na kraju nemojmo doći u poziciju za 2-3 godine da oni budu oslobođeni. Jer ono što se njima stavlja na teret, ja ne znam, ne zastupam optužnicu, nisam zastupnik optužbe, nisam ni branilac okrivljenih da bih mogao da se svrstam i na jednu i na drugu stranu. Samo ne bih voleo kao profesionalac, kao neko koji ipak smatra da ukoliko se držimo načela struke i nauke, možda ćemo i naprediti ovo društvo, a ako se budemo i dalje držali nekih, da tako kažem, dnevno političkih. Ne, ovo je bilo pitanje samo o izjašnjavanju, nema veze sa njihovom krivicom. Danice, kako je izgledalo u sudnici danas? Ti si bila, jel tako, pratila si suđenje? Kako je to dvoje ljudi, ajde od toga da krenemo, kakav su utisak na tebe ostavili? Pa, otac je se pojavio u jednom izdanju koje naravno nije kao sa ove fotografije i nije mogao da se fotografiše. Ne izgleda više ne. Ovako, jel? On je drastično smršao. Jeste sad, on je mnogo smršao u pritvoru, vidi se, i nosi naočare, doveden je s lisicama na rukama, i nosio je spise unutra. On je doveden, kada je u sudnicu ušlo oko 150 ljudi, među kojima su i roditelji dece pobijene, novinari brojni i stručna javnost. Njegova supruga je došla sa slobode. Očekivali smo da će da se skriva. Međutim, ona je došla u posljednji moment i prošla je pored svojih advokata i ponašala se sasvim normalno, kao da je došla na neko predavanje ili razgovor bilo gde već predaje na kojem fakultetu. I stajala je okrenuta iza ćoška, nije mogla da bude u kontaktu sa roditeljima dece ubijene, porodica. I pričala je sa advokatom Borovićem, njegovom ćerkom. Možda se u nekom trenutku osmehnula, pa su oni to pogrešno zamerili našem sajtu, šta je tako se ponašala. Mi ne znamo da li je to njeno ponašanje neka maska ili nešto, ali žena se ponašala staloženo kao da njen sin nije pobio 10 ljudi, znači 9 učenika i čoveka, čuvara te škole. On po meni daleko veću krivicu, imamo utisak, ostavlja. Verovatno je to zatvor ostavio na njega. Da, ono, poznavajući kako se ljudi iz pritvora jedan dan menjaju, došao je pokunjen gledajući u pod, bacio je pogled prema ženi kasnije. Ono što jeste jako zanimljivo u svemu ovome, da pored još dvojice okrivljenih, da je ona u pauzi suđenja uspela da se, pored čuva, dok su ga sprovodili u pritvorsku jedinicu zbog odluke sudije, dok je on zastao da popreća advokatom Borovićem, ona je uspela da se skoči sa te klupe, na što nema pravo, i pored stražara koji nisu imali dozvolu, ona se njemu obesila oko vrata i toliko ga jako stisnula, ja sam to videla, zato što pratim reakciju. Dobro, supružnicu su, znači, to je normalno. Jeste, ali to nije dozvoljeno. Znači, ako su oni po istoj optužnici, istome aktu, nije dozvoljen nikakav kontakt. Tu su stražari, u stvari, trebali nju odmah da odstrane od njega, jer ona je njemu mogla šapnuti deo odbrane. Do duše, deo odbrane ide preko advokata i imaju iste advokate i upućeni su. Ona se tu njemu, mislim da je ona čak i zaplakala, ali ona se njemu toliko, on je visoko više od nje, objesila oko vrata i nešto mu je govorila i mislim da su na kraju stražari je da izađe napolje. Ostranili, da. On je otišao i u pritvorsku jedinicu. Sudija je kasnije zatvorio suđenje za javnost zbog zaštite maloletnih lica u ovom postupku, iako su odbrana i čak deo opunomoćenika oštećenih tražili da bude otvoreno za javnost. E, tu ćemo da stanemo, samo da pogledamo. Naša koleginica Branka, koja je takođe s tobom pratila suđenje, uspela je da usnimi majku
ubicu iz ribnika Rakoste i vraćamo se onda na razgovor baš o ovome što si ti pomenula, Danici. Smete to da radite? Mi imamo pravo da pitamo. Vi možete da vas obijete. Smete tako da mi jurite da me snimite. Znamo da ne smete ništa da govorite, ako možete kažete kako se osjećate. Gospodine Radenkoviću, vi ste pomenuli isto tu odluku suda da suđenje bude zatvoreno za javnost. Je li to po vašem mišljenju pametna odluka s obzirom na slučaj? Pa evo, čuli smo i malo prije znamo iz medije, jel tako, da su podeljena mišljenja. Ako pitate mene lično, ja mislim da jeste, s obzirom da se radi o veoma osetljivoj kategoriji, a to su deca koji su, kao što smo rekli, proglašeni kao žrtvama, tako, bez obzira i oni koji su poginuli, nažalost, i oni koji su ostali živi, jer su oni takođe oštećeni u ovom slučaju. Tako da mislim da po meni je to dobra i pravilna odluka da se, da se kao takva i donese i da ona bude zatvorena. Znači, vi ste malo pre spomenuli, ona nije zatvorena u potpuno, znači oštećeni roditelji oštećenih mogu da budu prisutni, da. Sem znači, novinara i ovaj. Ali bez obzira na to, ja sam siguran da će, naravno, ovakav događaj, nažalost, privukuje veliku pažnju svi u nas, pa tako da će pod jednom lupom biti i dalje ovaj događaj, ali moram da se složim s vama malo pre, znači nemojmo samo da vršimo pritisak na pravosuđe da mi presuđujemo mislite, naravno, to nam nije. Svako je nevin dok se ne dokaže drugačije. Znači, zato sam i rekao, jedan težak zadatak je i pred tužilaštvom i sudijom da donese jednu pravu i pravičnu odluku, jer svako ko je kriv treba da odgovara za ono što je učinio, ali isto tako ne treba da odgovara za ono što nije. Isto tako, isto moram da se složim i to sam teo da i malo prekažem i da nastavim. Da li je, moramo da gledamo malo šire. Vi ste malo pre rekli da li možemo da okrivimo internet za nešto što se dešava. Da li možemo da sudimo internetu? Da sudimo, ali možemo kao društvo. Kao što i ovim ljudima sudimo. Mnogi im presuđuju već. Znači, moramo da budemo svesni da mi kao društvo moramo nešto da uradimo da ne dođe do ovakvih ili nekih sličnih ovakvih događaja. Znači, šta je to što mi treba da preduzmemo? Da li je dovoljno? Znači, da se razumemo, nisam u predmetu, ne znam ništa, nego samo govorim ovako iz jednog iskustvenog, a i onako kao čovek i ne pričam o moralu. Mi svo vreme ovde idemo na neki moralni taj osjećaj koji stvarno jeste katastrofalno da neko se, i užasno da se neko ne saosjeća i ne verujem da se ne saosjeća sa žrtvama svim, ali ovde pričamo o pravu. Znači, neko treba bude osuđen ili oslobođen za neko činjenje ili nečinjenje nekog krivičnog dela. Tako da, ajmo da sačekamo šta će biti. Neće ovo biti sigurno niti kratak neki proces i treba videti, da se vratim na ono što sam malo preteo, treba kao društvo da imamo da li je dovoljno da neko dva puta ode u streljanu gde mu stvarno nije mesto detetu da provodi vreme tamo i da uopšte bude prisutan kada se izvodi neko vežbovno gađanje ili bilo šta drugo, ali uticaj interneta je zaista veliki. Znači, pazite, samo pogledajte sve te igrice koje okružuju tu decu. Znači, sve su pune nasilja. Sude neko virtualno ubijanje, nešto. Znači, nekako, ja to znam da je to nemoguće da mi kao jedna mala Srbija uradimo i da sprečimo to, ali trebamo budemo svesni da je uticaj interneta sve veći i veći i da postoji bojazan da sutra neko
drugi, ne ovako, ne daj Bože da nam se ikada desi ovako, ali bilo kakvo, ma i nalik ovom, neko krivično delo da se izvrši. Ali gospodine Simiću, što je evo Danica, koleginica je pomenula da jedan deo i ovih oštećenih tražio javnost suđenja. Zašto? Zašto im je to bilo bitno? Šta vi mislite? Ja sad stvarno ne mogu da se izjašnjam šta su motivi, razlozi, zbog čega je koji kolega tražio da suđenje bude otvoreno za javnost, ali stvarno smatram, ako je svrha ovog suđenja opet neka, ponavljam, neka vrsta retribucije javnosti. Prvo, ja mislim da javnost uopšte ne shvata zbog čega se njima sudi. Njima se ne sudi zbog konkretnog... Zbog masakra, da. Tako je. Dela za koje za posljedicu imalo taj, da ga nazovemo masakr, odnosno možda najstrašniju posljedicu u našoj novijoj istoriji, pravosudnoj, tako ću je nazvati. Ovim ljudima se sudi, koliko je meni poznato, opet za izazivanje opšte opasnosti, ne znam konkretno... Neovlašćeno držanje oružja. Koliko shvatam ocu zbog toga što... Ne može zbog toga. Sudimo se zbog toga što nije valjda obezbedio, koliko shvatam, nije obezbedio... Oružje, nije obezbedio sef u kome se oružje nalazio, odnosno učinio mu dostupnim šifru ili ključ, ne varam se. Ako da vam kažem, ako je to tako, ja ponovno kažem, ako je to tako, ja izbjegam. Ali to je toliko nategnuto. Ja vam govorim kao, to je toliko nategnuto, to je toliko napregnuto, to je toliko napeto. Mislite da će to biti teško dokazati? Pa kako ćete, znači, kako ćete da je otac, ne znam, sa namerom, učinio njemu dostupnim, da on može da otključa sef. Mora postoji umišljaj kod svakog. Znači, to prosto, da li će se, kako će se dokazati, vidjet ćemo. Ja opet ne želim ništa da je prejudiciram, jer bi to bilo jako neozbiljno sa moje strane, jer stvarno ne želim da budem žeton analitičar ili reality advokat. Pa šta, kako, ko očekuje, ja tako to da pričam. Ako postoje nešto što se zovu pravila struke i nauke, ako je to tako, kao što sam ja shvatio, iz sredstava javnog obaveštavanja, mi ćemo vidjeti. Najbolje bi bilo da su ovdje sa nama branioci, da tako kažem, okrivljenih i ne znam, i eventualno punomoćnici i oštećenih, pa bi onda oni možda i vodili neku možda malo bolju diskusiju nego što mi možemo da je vodimo. Ali pretpostavljam, ukoliko je suđenje zatvoreno za javnost, da oni imaju obavezu da ne iznose ništa sa tog glavnog pretresa, što nije neobičajno. Ovdje se radi o interesima maloletnika. Znači, interes prvo, da tako kažem, oštećeni su, pretpostavljam da neko, da kažem, te stradale dece ima i braću i sestre koja verovatno još nisu punoletne i tako dalje. Ali i pored toga što je postupak, odnosno glavni pretres zatvoren za javnost, teško će ostati to toliko, da tako kažemo, skriveno. Ništa se tu ne skriva. To je prosto institut Zakona o krivičnom postupku gdje vi zatvarate... Mislite, curiće informacije? Pa nego šta će, nego šta će. To ko da mi ne znamo. Znači, da kako to ide i šta ko kako, kome od medija, ja sad neću nikoga da optužujem, ko kome šta i kako dostavlja. Tako da, jel prosto, nekada je očigledno nekim učesnicima u postupku bitnije da koliko će biti prisutni u medijima, nego kako će taj postupak da se na kraju krajeva konča. I to je još jedna od anomalija našeg pravnog poretka, ali o tome mi još uvijek nismo kao društvo i pravosudno društvo dozreli da govorimo. Pojedinci su stekli, da kako kažem, vrlo visok ugled, tako što su bili spremni da koketiraju sa medijima, spremni da sarađuju sa medijima. Da, ali kad ste pomenuli ovo da će biti teško dokazivo, možda je primjer majke još drastičniji. Koliko se ja sećam cijele priče, njoj se stavlja na teret neovlašćeno nošenje i držanje oružja na osnovu toga što je pronađen DNK na mecima. Da li je to dovoljno? Pa evo, ja opet, stvarno kao ozbiljan čovjek, 25 godina sam probao u službi i znam kako je teško, odnosno u službi koja se i bavila s uzbijanjem kriminaliteta, da... Su ti meci pronađeni kod nje, ja se izvinjam. U stanu. Ne, koliko ja znam, čaura je pronađena. Jedna od čaura koja je pronađena na licu mesta je imala sadržaj DNK u stvari na njoj. Tako da je ona imala prethodno dodir sa tim oružjem, ali pazite, to znači sad malte ne, mislim, evo, vi ste advokat, Ivane, kaže, znači malte ne, kao da je onda sad ona uzela i punila okvir, što se nije naravno desilo, jer po njegovu izjavi on je prethodno 2-3 dana napunio određeni broj okvira koji je ponao tog trećeg nesrećnog dana u školu izvršio ovaj masakar. Jeste hteli one nešto da dodate? Ja ću samo
kažem, ponoviti sve ovako kako ja ovo vidim i kako ja ovo sagledavam, ponavljam, isključivo na bazi dostupnih informacija sredstava javnog obaveštavanja, meni, evo, bit ću slobodan da kažem nikada, meni ovo deluje poprilično nategnuto. I neću da budem, da tako kažem sad, da kažem da mi to liči na jednu predstavu za javnost, ali ne mogu to ni da isključim. Ali to ste odlično upotrebili taj izraz. Vi ste advokat i imate i vi slučajeve koji izazivaju pažnju javnosti. Jel možete da zamislite u ovom slučaju da se proglase da oni da su nevini? Zašto? S obzirom na veliki pritisak javnosti, interesovanje javnosti. Pa ne sud. Pitam vas na... Pa jel sude novine, televizija? Ne, ne. A što ja, što ukinemo mi? A što ne ukinemo mi pravosuđe, onda lepo, lepo ovi reality zvezde. Niste me, Ivane, razumeli, ne pitam vas ja to. Neka oni sednu na mesto porotnika. Ja vas pitam, Ivane, da li mislite da će sud moći da ostane nezavistan od pritiska javnosti? To je moje pitanje. Šta da, on to mora. A hoće li? On to mora. Šta vama vaše iskustvo govori? A meni moje iskustvo govori, tanko je naše pravosuđe, jako je tanko. To vas pitam. Svi ti nosioci pravosudnih, čast izuzecima, to je sve toliko tanko. To je sve toliko tanko da nisam ja siguran koliko oni uopšte imaju kapaciteta i profesionalnog, na kraju krajeva i moralnog, da se odupru bilo kojoj vrsti pritiska. Da li je taj pritisak društveni, medijski, politički ili neke druge vrste? Ne mogu ja da tvrdim da mi imamo, ima takvih kapaciteta, ima pojedinaca, čast izuzecima, ali ponavljam, nekako stičem utisak, ja ću biti slobodan to da kažem, kao što sam svojevremeno i kada je bila histerija oko korone, govorio šta sam imao da kažem, kada su, ne znam, svi svojevremeno tamo, ne znam, od onog ko napravili polubožanstvo, a ne znam, profesora Nestorovića razapinjali na stup srama, sad je svima on, ne znam, da tako kažem, ono kao... Ikona, ovaj kako se zove, ne znam, poslednje društvene volje građana. Prema tome, krivo sedi, pravo zbori. Obaveza svih nas poslenika pravnog života, a i javnog života, jeste da govorimo ne ono što se od nas očekuje, nego da govorimo ono što kao osobe od struke i integriteta na bazi nekog svog prethodnog iskustva stvarno možemo i imamo da kažemo. Zašto ne bih mogao da zamislim da budu oslobođeni? Mogao bih i tekako da zamislim da budu oslobođeni. A Danice, a ti? Na bazi, dozvolite samo da završim, pogotovo na bazi ovoga što ste mi vi danas predočili i na bazi onoga što sam ja kao saznanje imao i sredstava javnog obaveštavanja. Znači, to je toliko tanko i nategnuto i ponavljam, čitav ovaj, sve ovo što ja vidim dole, pa ovo, pa ono, pravi se od svega toga kao neka fudbalska utakmica. Znate, kao NBA liga, pa došao ovaj, pa došao onaj, pa ovo, naravno, javnost to zanima i vi kao novinar apsolutno dobro radite svoj posao i trebate javnosti da prenesete. Drugo sam ja, jer ja sam stručna javnost, ja nisam, a nas stručna javnost ima možda 0,000, ne znam, 0,1% ili ne znam, 0,01%, a sva ostala javnost je laička javnost. I naravno da njoj treba da nju zanima i da njoj treba da budu dostupne sve informacije, ali ne treba da pravimo reality od ovog suđenja, jer ako i od ovoga napravimo reality, to će biti samo još jedan u nizu realitija koje mi imamo. I imamo ih dovoljno, ne treba i nam. Nije ovo suđenje veka. Da. Ne, to se samo neću se složiti. Nije ovo suđenje veka. Zašto? Pa kako može? Pa nikad, prvo zato što zbog težine krivičnih dela koji mi se stavljaju na teret. Ovo nisu najteža. Ovo nisu... Pa ne sudi se njima za smrt. Vi danas niste videli u sudu. Ma dobro, to je druga stvar. Pa to je druga stvar. To je druga stvar. I nemojte uopšte da se mi igramo sa tugom i sa osjećanjem tih ljudi. Nemojte da se igramo sa tugom i osjećanjem tih... I to nategnuto što ste rekli. Ja vam govorim kao... Dobro, ako vi bolje poznajete... A dobro, vi bolje poznajete pravo od mene, prateći suđenja, verovatno. Dobro, ali ne, neću. Ja ću reći da sam laik, ali samo se ne bih složila sa gospodinom Simićem. A dobro, ja verujem da vi bolje tumačite, da vi bolje tumačite snagu optužnice od nas koji smo se za to školovali. Pre svega, samo vi ste školovani za to, ja sam... I koji to radimo. Ja sam diplomirani politikolog za međunarodne odnose, ali pratim 25 godina pravosuđe i sa svim sam se sretala. Od Legije, Zvezdana Đinđića, znači svih nadalje, do Belivuka. Znači, ovo je jedno od najtežih suđenja. Znači, Belivuk i ovaj mali Belivuk, kako ga ja sada zovem, koji je počinio krivično delo. A šta znači najtežih? Možda su za vas najatraktivniji. Možda su za vas najatraktivniji. Ali vi ne možete meni da kažete da je ovo suđenje, prvo su ovo krivična dela koja nisu najteža krivična dela koja im se stavlja na teret. Izazivanje opšte opasnosti.
i nošenje oružja bez dozvole apsolutno ne spadaju u grupu najtežih krivičnih dela. Naravno, znamo. Možda ovo suđenje ima za cilj retribuciju javnosti i u tom smislu možda zadatak jeste najteži svih učesnika, pa i vas, koji to morate tako da predstavite, ali da kažemo da je ovo sada najteže suđenje za krivična dela, za krivična dela koja sama... Jedno od najtežih dela, ja ću se izviniti, prevashodno ovo što ste rekli da sudimo internetu. Deca se raspitavaju kod kuće, ili tako, osnove neke poruse. Pa ne. Možda u vaše i u moje vreme. Da, ili već tako. A u sadašnje vreme ne. Ali u ome svemu samo ne trebate prenebregnuti. Jel deca nose mobilne telefone u školi? Da, to se stoji. Kad škole budu zabranile mobilne telefone, stavili u ormariće, ograničili im internet, pa nema TikToka, pa nema pristupa internet sadržaju. I oni su mogli da zabrane. Ali nije ga internet vodio u streljanu, vodio ga je otac. Streljanu, otac ga je učio da puca. Godinu i nešto. To ne možete da poreknete. Je li to normalno sa 11 godina da vodi dete da radi to? Samo malo. Samo malo. Pa dobro. Samo malo. Znači, da li je to normalno ili to nije normalno? Da li je to kažnjivo? Pod jedan. Ili nije kažnjivo? Svoju? Da li je normalno? Vi možda mi pitate kao građanina, ali ja nisam došao ovdje kao građanin, niste me pokupili na ulici da me anketirate, pa da ja kažem što... Dobro, ali sudi se i vlasniku teretane i instruktoru... Streljanu, ja se izvinjam. I instruktoru koji ga je podučavao. Ja ću vam samo reći jednu stvar. Postoje nešto, nemojte ne pogrešno shvatite. U redu. Jeste, ja sve što sam rekao iza toga stojim, apsolutno. I da je tanko, i da je natignuto i tako dalje. I da ne bih voleo da ovo bude još jedna predstava za javnost. Pošto smo imali mnoga suđenja koja su predstave za javnost, nažalost. A spominjete suđenje, ne znam, i Legiji i Zvezdanu, ja u ta suđenja imam sumnju. Isto da vam kažem, nikada nije, na primjer, izvršena i revizija tih nekih postupaka, iako su bile mnogo, mnogo moćnije indicije u odnosu... Dobro, ajde da se vratimo na ovaj slučaj. Da li, gospodin Simiću, da li postoji mogućnost da saznamo, to je za obojicu pitanje, da saznamo nešto novo kako je došlo do masakra tokom ovog procesa? Teško, a gotovo nemoguće. Šta vi mislite? Isto to što deli mišljenje da je teško sad u ovom stadijumu sada da se dođe do toga kad već nije, ajde kažem, u tom predistražnom postupku došlo se do eventualno nekih podataka. Šta je to što je navelo, ili mi to ne znamo, razumemo i tu situaciju da možda i ne znamo, šta je u stvari navelo tom mladog čoveka, odnosno maloletnika, da izvrši, složio bi se, jedan od najtežih događaja, najmonstruoznijih događaja koje se desio na ovim prostorima i kažem 100 puta, znači daj Bože da se nikada više ne desi. Možda je to prava definicija, to jeste jedan od najtežih događaja koje je sve nas potreslo i nadamo se da neće. Ali neće to samo po sebi doći kao što nije ni došlo samo po sebi da se desi, da se sutra ne desi. Stvarno moramo svi da budemo svesni da je... Postoji potencijalna opasnost na koju moramo da reagujemo, moramo proaktivno da učestvujemo svi mi, da se ta deca vaspitavaju počev od kuće, da se sve više ima, da se radi sa njima, da se radi sa roditeljima koji su i najslabija karika u vaspitanju dece. Verujte mi, znači kad pogledamo... Pa šta kad ne možete da... Šta, izvinjam se. Šta vi sad uzmete malo, da kažem, ukorite dete, vas komšija prijavi, oni vam uzimaju decu. Pa daj, o čemu pričamo mi? Znači, to su ti evropski zakoni, to je ta naša nekritičnost, to je ta naša površnost. Svi smo postali površni, znate, kako da vam kažem, sudilo se maloletnicima i nekada, u nekim bivšim vremenima. Radili su oni tad krivična dela, ali zna se ko su tada bili maloletni delikventi. Znači, vi možda se sećate i bolje od mene, mislim da ste malo i stariji i tako dalje. Šta su bili maloletni delikventi? Jedna posebna kategorija koja se izučavala čak i u kriminologiji. Mi danas, maloletni delikventi, iz kakvih su socijalnih struktura i socijalnih sredina oni dolazili? Pa ne znam, da li su bili ove ili one populacije i tako dalje, da sad ja ne izgovorim nešto zbog čega će neko opet da me razakne, jer će da kaže da sam, ne znam, da ugrožavam neke manjine i tako dalje. Ali, mi danas je potpuno irelevantno da li dolazite iz potpune ili nepotpune porodice. Da li su vam roditelji obrazovani ili nisu obrazovani. Da li kojoj društvenoj kategoriji pripadaju roditelji, kojoj društvenoj kategoriji maloletnik pripada.
I u odnosu na to, znači mi kada, ovo imamo jednu potpuno tipičnu situaciju u odnosu i na struku i na nauku koja je nas obrazovala, jer ovo dete dolazi iz potpune porodice, roditelji su oboje intelektualci, oboje su, koliko shvatamo u svojim strukama, ostvareni, potvrđeni i tako dalje. A imamo jedan od najmonstruoznijih zločina od kada postoji istorija krivično-pravnog zakonodavstva. Šta se to desilo? Vi kažete, ne možda sudimo internetu. Ja kad kažem internet, nije internet samo kablića kroz koga prolazi sve ovo što mi ovde govorimo i radimo. Internet jeste sva ona poša savremenog društva. Znate, internet je neko stvorio, neko ga je razvijao, neko ga je kanalisao u ovom pravcu. Naravno, mi kao malo društvo ne možemo tome da se odupremo. Da budemo jasni. Ne možemo da se odupremo da. Tome. Ne možemo mi da očekamo da će deca da idu i studenti u biblioteku da čitaju pisane knjige, a ne da budu na portalima, na bilo kom portalu. Da li očekujete, evo i pa da završimo, da će ovo uticati na slučaj Koste, malo Koste? Pa njegovog slučaja nema. Pa njega, on ne može... Kako pa nema njegovog krivičnog dela? Neće ni biti, ne može ni da bude. Ne, apsolutno ne. To on je jasno od prvog momenta i to je upravo što Ivan sad svo vreme govori. Znači, roditeljima se ne sudi za čin koji je on uradio. Ali su ga uveli u taj čin, ako ćemo reći, godine i po dana. Znači da dečak nije znao da puca, ne bi pobio ljude, je li tako? Dobro, on je sada u mentalnoj instituciji, uslovno rečeno. I njihova krivica, znači... Mogu ja vam nešto kažem? Šta bi bilo naj... Samo da završim pitanje. Da li može da dođe... Da li se u njegovom statusu, na to sam zapravo mislila, neće ništa promeniti i da li će on svedočiti u slučaju protiv roditelja tokom istrage, ako se ne varam, dao izjavu protiv oca, je li tako, u policiji? Pa nije protiv oca, on je dao u postupku. U postupku. Koji se vodi protiv njegovog oca. Koji se vodi protiv oca, da. Izjava za ili protiv, o tome će da to će ceni sudsko veće. U principu, cijela okosnica se vodi, znači oko nje, oko optužnice za Kostu i tu su roditelji kao glavno okrivljeni, bez obzira težina sada krivičnih djela. I šta god da se desi u ovom postupku, njegov se status ne menja. Ne menja se zato što je maloletnik, ali da li će biti na lečenju, da li će... Znate kako može eventualno, kako eventualno može hipotetički... Ma da budemo otvoreni, jer on ostaje zatvoren. Hipotetički kako... Ostaće verovatno. On je u bolnici na veštačenju. Ne znam da li je na to veštačenje. Kako je on, kako njega druže izolovanog? I to je opet pitanje. Zato verovatno zato što je opasan po sebi i po okolinu. Postoji zakonski osnov. Sigurno, na osnovu koga ga drže. Ali ono što, ne znam, hipotetički, ali ja opet govorim hipotetički. Znači, šta se može da može da posljedica, eventualna posljedica može dovesti do toga da, ne znam, roditelji budu lišeni roditeljskog prava u odnosu na njega. Ali to je, niko se u odnosu na to do sada nije ni izjasnio, ni opredelio, niti je bilo koji postupak išao u tom smeru. Tako da, kako da vam kažem, ja ne znam šta će i kako će sud dalje presuditi i šta će i kako biti, ali ponavljam ono što svo vreme govorim, ne sudi se njima za ono što se, za onu tragediju. Ono je tragedija. Tragedija čitavog društva, svih nas. Ali ipak je neko tu uticao da se dođe do te tragedije. Kako to mislite? Pa, znači, ako vas, krenuli smo, rekli smo, vaspitanje, dete koje je ambiciozno, ima, ne znam, 15 aktivnosti i bude nezadovoljno s nečim. Jako je čudno što roditelji nisu primetili promene kod svog deteta u svim svojim karijerima. A ne, da vam kažem, nemojte, to nije. Ali ne. To su hipoteze, pretpostavke. Ali osnovnu stvar, gospodine... Ali zar ne bismo to, na primjer, mogli da čujemo u ovom procesu? Da li su primetili neke promene u ponašanju? Pa sigurno će da sudija Božović da ih pita. Samo moram da vas demantujem. Sudija Božović jako je ekspresno i dobro vodi postupak. Bar će izgledati tako. Prvo ćemo da imamo da li će da podlegne pritisku javnosti u predmetu Miroslava Aleksića. Sudija Božović, ja ga znam, korektan sudija, tako dalje, stari sudija, nije on sudija od juče, nisu ga sad oni izvukli iz nekog šešira, pa ga stavili to da bude sudija, kao što kod nas u pravosuđu imate neki ekspresnost, su postali eksperti. Iskusan je sudija, da. Znači, sudija Božović je sudija dugi niz godina,
sudio je, znači, sudio je više decenija, ne sudi samo, ne sudi od preključe. Ima on jedan delikatan predmet, to je predmet Miki Aleksića, gde se sudi na osnovu pritiska javnosti, ako mene pitate. Pa nemojte, ja ne bih to rekla. A dobro. Dobro, ajte da se vratimo na ovaj slučaj. Zanima me sada. Vi poznajete pravo. Zanima me Miki Aleksić, pa zato kažem. Tužio vas. Pa dobro, to sad nemojte na bazi. Ne, ja neću svoje utiske, impresije prenositi na njega. Ja samo kažem, prvo da vidimo kako će u tom predmetu sudija Božović da presudi, da obrazloži svoju presudu, jer i tamo je isto sve nategnuto, to je tamo toliko nategnuto i napregnuto. Pa po advokatima je sve nategnuto onda ispada. Pa mislim, ja se izvinjavam što ću... Gospodine Radenkoviću, je li advokatima sve nategnuto? Ali evo imate sa strane... Pa nije tačno, ja češće zastupam oštećene nego okrivljene. Ako sad uzmete postupci u kojima ja postupam, ti neki medijski koji su praćeni i tako dalje, češće sam na strani oštećenih nego okrivljenih, vam budem iskren. U redu. Češće. U nekim predmetima koji su mnogo manje vidljiviji za javnost, ali ne znači da su išta manje teški ili strašni, kako bi vi to rekli. Sam branilac, ali nemam razloga da u predmetima u kojima nemam nikakav interes, da ja na bilo koji način se svrstam na jednu ili na drugu stranu. Vi malo branite ovdje već Miku Aleksića. Ne branim ja Miku, nikad ga nisam branio. Ja samo branim princip pravnog poretka. I napadate sudiju da vidite da li će na osnovu jednog slušanja. Ne, vi mu zamerate. Ja ga napadam. Ne, vi kažete, ako na osnovu jednog... Čekajte, ajte da se vratimo na slučaj Ribnikari na Kosovu. Ja samo kažem, šta će biti sa... Izvinjavam se, vaša koleginica je postavila izuzetno pitanje, to je da li očekujem... Ako se tiče drugog slučaja, ne može. Ajde sad nastavite. Ovog? Ajde onda, izvolite. Kako ne može? Šta sad, pa kako? Pa meni je dosta što me kažnjavaju u sudnici. Ako ćete vi da mi još uzmete mikrofon i da me kaznite ovde... Nisam ja taj tip, ali zaslužili ste. Izvolite. Pa sva što sam ja zaslužio, možda i nešto bolje. Kako biste vi branili ovaj slučaj da je vama dospeo? Ja sam rekao što... Da li biste vi pristali braniti njih dvoje? Naravno. I mislite da bi ih odbranili? Pa ja nema šta da... A kako me to pitate? To je neozbiljno što me pitate. Ne, malo... To što me pitate je toliko neozbiljno, ili ja vama ličim na nekoga ko bi vam dao odgovor na takvo pitanje. Oni imaju izuzetan tim branilaca, odmah da vam kažem, izuzetan tim branilaca. Borović i čerka, ali da nisu njih uzeli. Nije ona Borović i čerka, to tako opet je malo, kako da kažem, deplacirano. Šta znači Borović i čerka? Znači, ima dva branioca i on je branilac. Ja ću da počnem da lupam rukom o sto ovde. Vratite se na slučaj. Moje pitanje... Postavili ste dobro pitanje, a to je... Niste ga ni čuli. Ne, malo čas. Da li pod pritiskom javnosti da li će ovdje presuditi pritisak javnosti ili će presuditi snaga dokaza i ocena dokaza? Ja verujem, želim da verujem. Evo, ne verujem, ali želim da verujem. Da će presuditi ono što je aksiom struke i nauke. A to je snaga dokaza i ocena dokaza, a ne pritisak javnosti. Ja razumem da vi kao sedma sila mediji smatrate da treba da se sudi presuđeno na osnovu onoga što mediji plasiraju. I neretko tako i bude. Neretko tako i bude. Ali ja očekujem da se sudi i presudi na osnovu na snage dokaza koji su izvedeni na glavnom pretresu i ocene tih istih dokaza. Imam drugo pitanje za vas koje ja mislim isto tako važno. Ako je ovo jedini proces koji ćemo imati, šta je sa žrtvama, šta je sa roditeljima pobijene dece i koliko god vi sad meni ovdje da kažete da pravo nema veze sa pravdom i svi znamo dobro kogod je jednom išao na sud da stvarno nema veze, ali izvinite, a šta je sa pravdom? A da nije država zakazala malo? Čekajte, hoćete vi prvo, gospodine Radenković, šta je sa pravdom? Ko će tim ljudima da omogući pravdu? Pazite, znači... Šta je pravda za vas? Da neko odgovara za ovo. A ko treba da odgovara? Ne znam. Pa čekajte, ajde da pitam. Pa ja vas pitam. Znači, ja sam se ogradila, ne govorimo u pravničkim terminima, vrlo normalno ljudsko pitanje šta je ovde s pravdom. Hoće li ovi ljudi, ove pobijene dece, ikad imati neku pravdu? Niko ne može da vrati tu decu više, to je žrtve postoje. A mogu li pravdu da dobiju? Oni pokriću svoj parnični postupak i ja mislim da je neko... To je za novac. Da, ali opet protiv njih. Ja ne znam, ali ima li odgovornosti države u svemu ovome? Ili država i njeni organi su potpuno ekskludirani od bilo kakve odgovornosti.
Zbog čega? Pa roditelji da misle, verovatno bi pokrenuli proces protiv države. Pa nije ona ubila tu decu, nego taj dečak. Pa dobro, država stvara neki okvir, neki ambijent. On je uzeo 94 metka i sa oružjem punim otišao u školu, pobio dečaka i devojčice. Dobro, vi kao neko ko prati pravosuđe, treba da znate da je dete najzaštićeniji objekat. Jeste, ali druga deca pobijena su zaštićeni. U svakom pravnom sistemu, od Brazila, gde su brazilski. Znate kad sam ja govorio da će imati sindrom brazilskih favela? Znate kada? Evo, znači ako neko tamo pre, kada smo pričali, ne znamo, rekao sam, samo nemojte da nam se desi da dobijemo sindrom brazilskih favela u smislu organizovanog kriminala. Kada počnu organizovani, kada organizovani kriminal... Dobro, ovo nema veze s organizovanim kriminalom. Da regrutuje decu koja nisu krivično odgovorna, kao što je to sistem u Brazilu. Recimo, to je taj sindrom brazilskih favela, gde imamo nebrojeno ubistava koji su izvršili dečaci ili ne znam, ili deca koja ne mogu da budu krivično odgovorna. Ovde se desilo nešto... Dobro, ali ovo nije taj slučaj. Da li vi, gospodine Redenkoviću, mislite da je policija prikupila dovoljno dokaza, imajući vidu šta je mogla da prikupi, da bi se ovim ljudima obezbedila kakva takva pravda, eto da bar neko odgovara za ovo. Ako pričamo o tome da li je ona posle događaja, znači pričamo o tom periodu, o tom delu, znači uviđaj je sasvim uređen, sve što je moglo da se prikupi kao materijalni dokaz je uređeno, obavljen je razgovor sa svima onim koji su relevantni za to. I sad jedino što je meni neka nepoznanica, kako je to tom dečaku uopšte palo na pamet da uradi. Znači, to je nešto što možda nije pitanje ni za policiju, ni za ovo, već za medicinske radnike i neko ko se bavi uopšte ličnostima, da dođe do toga kako je to uopšte jednom detetu došlo. Pa neka nam bude i nauk da sutra ne dođe. Kako je, zašto i šta je to uticalo na njega, da baš, ko je njemu bio uzor? Ko je njemu bio idol da to uradi? Zašto baš to, a znamo kakav je dečak bio i iz koje porodice dolazi? Znači, to je po meni jedino što možda mi treba da odradimo, što nema veze sa policijskim poslom, koji su odradili to što su odradili nakon samog događaja i prikupili dokaze koje su mogli da dokažu. I eto, na kraju krajeva podignute optužnice za to što je moglo. Znači, ne možemo sada da podignemo optužnicu protiv deteta koje je krivično neodgovorno, jer takav je naš zakon jednostavno. Da je jednostavno nemoguće drugo nešto. Da li će sad biti oni osuđeni ili ne, ostavimo stvarno sud da radi. Svi mi koji, verujem da ne postoji ni jedan čovek koji može da kaže ovo treba da prođe nekažnjeno, ono što ste vi malo rekli, ali treba da odgovaraju pravi za nešto što su učinili ili uradili, znači pravi ličnosti. Ne samo u ovom slučaju, u bilo kom slučaju, onaj koji je počinio bilo kakvo krivično delo i ogrešio se, zakon treba da odgovara za to. Danice, evo stvarno da završimo, samo još jedno pitanje za tebe. Tamo si se srela i sa porodicama ove nastradale dece. Kako su oni doživjeli suđenje? Pa oni su bili u tom jednom delu gde su se sreli i plakali. Jedna je gospođa, znači sibijski, donela veliku sliku svoje ćerke i tu su sliku ljubili. Jako su emotivno prihvatili to. Bilo je i onih koji jednostavno, evo taj deo što neće u javnost maloletnički, gospođa koja nije htjela da se slika, koja je bila jako, da kažemo, neprijatna u smislu nemojte da me snimate, tužit ću sve. To hoću da kažem. I jednostavno, samo bih htjela pitati, pošto će širu odbranu izneti dvoje okrivljenih roditelja, da li će se izvinuti porodici te dece? I na što će ličiti njihova odbrana? Kako, kad su rekli da nisu krivi? Oni su rekli, ali nisu izneli detalje, pošto treba da ih ispita, pošto sutra idu dvojica drugih vlasnih streljane. Zar ne bi to bilo u kontradiktornosti? Gospodine Simiću, evo, kratko, da završite emisiju, poentirajte. Da li mogu da se izvine ako su se jasnili da nisu krivi? Oni mogu, ali mogu i da kažu da im je žao. Imamo eksperta ovdje. Pa imamo eksperta, da. A jel biste vi savjetovali to svom klijentu? Ivane, da li biste vi savjetovali svom klijentu koji se izjasni da nije kriv, da posle toga uputi izvinjenje? Ne za izvinjenje, da mu je žao zbog slučaja ili tako. Zato, pošto se dešava u sudu da kažu jesam ubio čoveka, žao mi je zbog toga. Da vam kažem, da li će roditelji, da tako kažem, ajde, upotrebit ću reč koju možda ne bi trebao da upotrebim. Roditelji deteta ubice, jer on jeste ubica, iako formalno u krivičnom pravnom smislu on
ne podleže toj vrsti krivične odgovornosti. Ali to nema ništa je uradio. Pa ja sad mogu da budem odgovoran za ovo što sam izjavio, jer on nije osuđen, neće biti osuđen za ubistvo kao krivično delo koje je kao tako propisano krivičnim zakonom, ali roditelji deteta koje je preduzelo jednu radnju koja ima fatalne posledice po čitavo društvo, da li će se izviniti roditeljima dece koja su stradala, koje su žrtve. Znate, mi vrlo često koristimo termin žrtva, pa svaka nevladina organizacija puna su im usta žrtvi, žrtava i tako dalje, iako je termin oštećeni u jednom, ali ova deca više, nažalost, nisu među nama. Nisu među nama i oni jesu žrtve ovog jednog fatalnog događaja. Da li bi trebalo da se izvine ili ne, to je opet, kako da kažem, njihov lični čin, ali da li to može biti korisno? Da li me pitate? Da, može biti itekako korisno. Mene ako pitate. Da li bi ja savjetovao ili ne bi savjetovao, to je sad opet stvar. Ja ovde ne govorim kao branilac. Ja ovde govorim kao poslanik neke javne reči i... Jeste, ali ja sam vas zvala kao advokata. Da, ali jedna stvar je kad ja dođem ovde pa kao advokat komentarišem neke društvene događaje. A druga stvar je kada ja kao advokat postupam u sudnici. To su dve potpuno diametralno suprotne strane. Moramo da završimo. Da li bi bilo korisno? Da. Verujem da bi bilo korisno da se roditelji, ne znam, izvinu i roditeljima stradale dece, pa možda i svim ostalim ljudima koji su uznemireni zbog toga. Da li će oni to uraditi? Da li bih ja savjetovao da sam na mjestu njihovih branilaca? Ja u ovom momentu to stvarno ne bih ni mogla da kažem. Da. Idemo na najnovije vesti, gore na galeriju i nastavljamo program dalje.